Novak, prva, čestitam. Hvala. Drugo, gde ti je maska? Evo, tu je pa. Tu je. Dobro, kako ste se vratili ti, Željko, ponekad igra i Kuštra. Ovo je ona prava kadetska ekipa koja zavređuje pažnju i koja je u ovom trenutku možda i najbolja selekcija u Radničku. Da, da, sad je sve bolje zato što smo se mi vratili iz omladinaca. Trenzi su jači i takođe u utakmice ulazimo svi sa većom željom za dokazivanje i postižemo dobre rezultate. Gde se bolje osjećaš? Ovde s vršnjacima? Pa ovde, ovde sigurno. Tamo si sedao na klupi, čekao. Da, ovde je malo je komotnije, da kažem, zato što sam tu sa svojom generacijom. Opušteni igram, tamo smo sa starijima, imamo mali pritisak od šefa, tako da ovde je verovatno bolje. Sigurno sve. Kako povreda? Dobro, sad je odlično. Idemo dalje u nove pobjede. Tako je, tako. Srećno.